U medicinskoj školi dr. Izabel Emsley Hatton sva mesta su popunjena u prvom upisnom roku. Ova srednja škola u vrhu je interesovanja učenika već neko vreme. Predaja dokumenata za upis danas se završava. Upisala sam smer medicinska sestra tehničar i upisala sam upravo zbog toga što volim da pomažem ljudima i volim da se bavim ovim poslom i volela bi da jednog dana budem doktor. Koliko si poena osvojila ovde, obično dosta poena treba? 93,3 poena. Budući srednjoškolci znanje će sticati na smerovima medicinska sestra tehničar, ginekološko-akušarska sestra, fizioterapeutski tehničar i zubni tehničar. Pa kao svake godine i ove godine je bio dobar odziv. U prvom krugu smo upisali sve učenike, samo što je ove godine nije bilo 30 učenika po odeljenju, nego 28. Veliko je interesovanje. Zašto nisu došli samo iz Vranja, nego ceo opštinski okrug? Znači, dolazili su Surdulica, Han, Bosilgrad, Goris, Trgovište, onda Preševo, Bujanovac. Verujem i da smo dobili još jedno odeljenje da bi popunili, ali tako je po propoziciji dobili smo 4 odeljenja. I donja i gornja bodovna granica za upis bile su vrlo visoke. Stvarno smo imali mnogo dobru decu sa velikim brojem poena, tako da su deca mahom i Vukovci, a interesovanje koje su došla to je bilo možda za pola poena ili da kažem neku stotinku koja nisu upisala. Evo jedan podatak koji mogu da vam kažem, da je za fizioterapeuta nam je trebalo, dete je došlo sa 97,90 poena. A za medicinska sestra je bilo 86,5, za zubni tehničar 95,3 i za ginekološko-akušarski 93,6. To je veliki prag. A donja granica vam je ovako, ginekološko 87, fizioterapeutski 89, zubni 89,48 i medicinska sestra 92,53. Ove godine je bilo veći prag nego prošle godine. Sad, veliko interesovanje je stvarno zato što ovde, ja mogu prvo da napomenem da je mnogo bitno da u našoj školi je velika sigurnost i bezbednost dece. Direktorka škole ovom prilikom je istakla da su učenici medicinske škole dobro prošli i prilikom upisivanja fakulteta. Mogu da iskoristim priliku da pohvalim moje, da kažem, naše učenike koji su sad upisivali fakultet i više škole, da su stvarno pokazali dobre rezultate. Nadam se da će dalje da nastave tako, da neće da se stide što su iz Vranja i da pokažu znanja kako mi sa juga ipak znamo bolje možda od nekih koji su gore sa severa. U prvi razred medicinske škole u Vranju upisano je 4 odeljenja sa po 28 učenika, ukupno 112 učenika.